pokazali su da lokalna samouprava nema odgovor na trenutno najznačajnije i najvažnije pitanje kako razviti privredu. Kod nas su se pojavljivali gosti, čak i predsednik opštine Gostović na televiziji Pirot rekao da je najbitnije da se ide na privredni razvoj, znači da će lokalna samouprava učiniti sve da se sredstva usmere ka razvoju privrede. Međutim, i ovoga puta se to nije desilo. Ja bih rekao da lokalna samouprava nema hrabrosti da to sprovede u delo. Što se tiče deponije, to je jasna je politička odluka. Znači, aktuelna vlast želi da smeni direktora deponije i na taj način što će promeniti statut gde po tom statutu lako mogu da to urade. Jasno je zbog čega je to tako, direktor deponije član SNS-a i to im očigledno smeta. Da kažem da mi duži niz godina sa jednom tendencijom pogoršavanja situacije imamo izopačenu demokratsku vlast u smislu da su demokratske procedure i demokratske institucije i strukture skrajnute ili obesmišljene ili postale imitacije i da imamo mi vrlo jednu rizičnu i opasnu situaciju po građane kada se pitaju njihovi interesi i trošenje njihovih para. Dakle, nigde u svetu nikada takva struktura nije bila uspešna i nije dala rezultate. Dakle, možemo gledati na nivou države, na nivou lokalnih samouprava. Jedino istinska demokratska procedura, demokratske institucije i tako što će svako raditi svoj posao, a posao skupštine i odborne kada kontrolišu izvršnu vlast, može dati rezultate i zaštititi interese građana i obezbediti da se njihov novac troši u skladu sa istinskim prioritetima i željom grada. Mi to ovde nemamo. Mi imamo ovde obrnutu jednu situaciju gde je piramida postavljena na vrh i gde sa vrha vlasti imamo kontrolu unazad svih demokratskih institucija. Tako da je ova situacija izvor svih zala i problema i naravno posledice su otvaranje prostora za korupciju, za nenamensko trošenje para i tako dalje. Svugde gde imamo takvu strukturu, jednostavno se logično dešavaju takve posledice. Ja ne očekujem da će ova vlast posle ovoliko godina promeniti svoje ponašanje, na kraju sve i da bi hteli ne mogu, jer su, da kažem, zašli duboko na tu stranu i mislim da je jedino rešenje zaista da Pirot i građani Pirota dobro razmisle i kako će u narednom periodu i kome ukazati poverenje, a možda će biti Bože zdravlje i odgovornih odbornika u Skupštini, da se možda i pre toga svesni svih ovih opasnosti po građane, da se i pre toga stvari u ovoj Skupštini dese, uz preuzimanje pune odgovornosti za to da štitimo interese građana. Još samo jednu stvar hoću da kažem, to je, danas ste mogli da vidite ponašanje našeg predsednika opštine koji beži od odgovornosti kada je u pitanju određivanje trase autoputa, a najodgovorniji je ispred opštine. Čak je na moje, evo mora sam da dobacim sa mesta, pitao koji je njegov stav, on je izbegao da kaže koji je njegov stav. Zamislite, predsednik opštine nema stav o trasi autoputa, a i te kako je radio na tome da se desi određena trasa autoputa. Znači, ako čovek i uradi nešto, treba da bude čovek i da preuzme odgovornost. Građani Pirota zaslužuju da znaju ko je odredio trasu autoputa i ko je prevashodno doprinio da se desi ovo što se desilo sa svim posledicama koje smo već osetili i koje ćemo tek osetiti. A najveće posledice će nastati onog trenutka kada autoput počne da se koristi u vidu fragmentacije zemljišta, deljenja prostora i zagađenja naravno koje se tu nužno pojavljuje. Tako da ćemo mi imati situaciju da će drastično pasti vrednost cene zemljišta na južno od Pirota, odnosno nizvodno od Pirota, a neće se povećati u zapadnom delu opštine, a da je bilo brdske trase, sve bi bilo obrnuto. Vrednost zemljišta nizvodno od Pirota bi bila očuvana, a vrednost zemljišta u zapadnim delovima naše opštine bi porasla. Takođe želim da kažem da je bilo dosta govora o 1. maju, iako dnevni red to nije predviđao, i želim građanima Pirota da kažem da je Srpska napredna stranka sakupila 19 potpisa, koliko je potrebno da se održi vanredna sednica Skupštine
i mi smo tražili da se na toj vanrednoj sednici govori samo o 1. maju. Znači, u narednih 15 dana će verovatno biti organizovana sednica i biće puno priče o 1. maju i problemima koji tamo postoje.